Zdravo. Pokazat ću vam kako da sprečite stvaranje kamenca u tuš kabinama. Inače, ova ideja od moje supruge. Pokvasit ću prvo tuš kabinu kao posle tuširanja. Da se vide kapljice vode svuda. Tako. Sad uzimamo ovu alatku. Ovo imate svi u automobilima. I prosto jednostavno. Dva minuta posla, skinemo kapljice vode. I problem sa kamencom je rešen. Neće da se pojavi žuto na pločicama, pa probajte.